Pa bilo je tu nekoliko tačaka dnevnog reda vezanih, mogu ih onako sveobuhvatno reći vezano za energetsku efikasnost. Mi smo prvo zadovoljni realizacijom sredstava iz budžeta, odnosno budžetskog fonda za energetsku efikasnost. Prva zgrada u ulici Vuka Pantelića već ima novu fasadu i već se pokazalo da je to bolje za stanare. Svi možemo da vidimo kako izgleda rekonstrukcija fasade u ulici Kneza Miloša. Ta zgrada je, čini mi se, onako opitni primer kako će izgledati nadalje grad. Od jedne oronule fasade imamo lepu fasadu, a to će rezultirati da nama manje treba novca za zagrevanje te zgrade, sigurno će se i manje struje trošiti, što ima svoje pozitivne efekte i na zaštitu životne sredine i, naravno, ljudima koji tamo žive bit će mnogo udobnije. Mi smo ovog puta glasali o ishodu novog konkursa, očekujem da to u toku ove godine svih sedam ulica u ulici Dragošove, to je zgrada u centru grada, dobije novu fasadu. Oni su takođe suinvestitori, dakle oni će izdvojiti deo novca za ovu realizaciju nove fasade. Preporučujem drugim zgradama koji su bile zainteresovane da prate naredne konkurse, jer imat ćemo još takvih konkursa. Trudit ćemo se da možda nađemo i više novca iz ministarstva ili iz nekih drugih projekata, jer očigledno za ulaganje u obnovu fasada u Pirotu i u čitavoj Srbiji treba dosta novca. Shodno i povezano nekako sa tim jesu i odluke vezane za gradsku toplanu. Namera je da omogućimo ljudima da se lakše priključuju uz manje troškove i da nekako destimulišemo isključenje sa mreže centralnog grejanja. Tu jeste u ovom trenutku malo konkurencija struja, ljudi koji se greju na struju prave svoje kalkulacije i svako ima pravo da izabere kako da se greje, ali mi želimo naročito kod novih zgrada da što je moguće više olakšamo ljudima da se sa manjim troškovima priključe na gradsku toplanu, a u narednom periodu sam siguran da ćemo polako preći sa mazuta najpre na gas, a onda i na biomasu i to je način da stabilizujemo cenu grejanja i da čak pojeftinujemo grejanje u narednom periodu.